Simpatičan naš Beograd, Beograd koji volimo, nekada nam se čini manje lep, ali bit će da je do našeg ugla gledanja i do našeg raspoloženja. Kako se činimo sami sebi, koliko volimo sebe, koliko volimo druge, može li se ljubav naučiti, koliko je ljubav stvar truda, želje i rada na istoj, možemo naučiti u našem gradu, možemo naučiti iz mnogih knjiga. Mi smo više puta pričali o ovoj temi na različite načine, iz različitih uglova. Danas jedan drugačiji ugao, Ivana Kuzmanović sa nama u studiju emisije za Beograd. Dobrodošli. Hvala najljepše. Bolje vas našla i odmah da kažem da ove rečenice koje ste vi pomenuli su zapravo srž onoga što će se sutra događati i o čemu će se sutra pričati. Da. To su najbitnija pitanja. Ovo nisu, kako da kažem, po prvi put susreti po meri srca, ali svaki put je, verujem, neki drugi sastav ljudi ovoga grada, drugačije pitanja, drugačija energija. Kakva su vaše iskustva vi kao neko ko vodi i ko se doseti ovih susreta i da ljudima pomogne da vole bolje? Susreti po meri srca su počeli pre 5 ili 6 godina, slagaću. O poslednjih nekoliko godina je prošlo toliko brzo da ne mogu da ustanovim tačno vreme u ovom trenutku. A i svašta se desilo. Svašta se dešavalo, jeste. I jedno vreme su se odvijali svakog meseca. I to je zamišljeno u stvari kao druženje gde se govori o ljubavi, znači zovu se razgovori o ljubavi, ali gde zapravo dozvoljavamo sebi da budemo dovoljno otvoreni, da učimo i da saznajemo nešto što ne znamo. Jer tek kad se otvorimo ka nečem što ne znamo, mi možemo nešto da naučimo. Ako smo stalno u afirmaciji onoga i potvrdi onoga što znamo, to je ista meta, isto odstojanje. Naime, šta se događa kad vam neko kaže idite u školu ljubavi ili sad ću ja da vam dam predavanje o ljubavi ili ja znam kako treba to i to. Ljudi, hteli ne hteli, imaju otpor prema tome. Na susretima tog otpora nema. Ja sam neko koju samo postavi uvodnu reč, odnosno zadam neke teme, zapravo postavim pitanja. I vrlo brzo, s obzirom da je to uopšte vrsta ljudi koji su dovoljno otvoreni da hoće i smeju da pričaju o ljubavi, došli su već afirmativni i ne smatraju da znaju sve, i stoji na poziciji da samim tim što nešto neštima, bilo u kojoj vrsti ljubavnih odnosa, bilo prema sebi, partneru, deci, gde god, ili hoće da unaprede to što imaju, oni su već dovoljno, kažem, otvoreni da taj razgovor vrlo brzo počne da se događa i stvori se jedna atmosfera. U tih 2,5 sata napravimo i pauzu, i tu uvijek i muzički deo programa, Zoran Stojke svira gitaru i peva. Nekad se pridružim ja s pesmom da osvežim svoje pevačke dane i da priuštim i sebi taj trenutak pevanja. Međutim, ono što je interesantno, ta atmosfera koja se dogodi je već lekovita po sebi i već nedri nešto dobro iz sebe. I za pojedinca, i za celu grupu koja se tu skupi, za sve te ljude, i za sve druge koji posle toga nekako imaju benefit. I pitali ste da li su to stalno isti ljudi. U početku su zapravo to bili, kada je to bilo jedanput mesečno, ponavljala se, postojalo jedno 20-30 ljudi koji su stalno dolazili. Bila je velika pauza, ovaj sutrašnji susret po meri srca, ne znam da li mogu da očekujem više starih lica ili više novih, ali sam sigurna da će biti, kako sam opisala, to je dobro. Tim pre što sutrašnji susret ima i humanitarnu notu, a to je, neće se plaćati nikakav ulaz, postojaće jedna kutija u obliku srca za davanje dobrovoljnih priloga za kupovinu paketića novogodišnjih deci bez roditeljskog staranja. Tako da, eto, povrh svih ovih, i zove se ljubav na dar. Sutrašnja tema je ljubav na dar, pa da vidimo da li je ljubav dar ili ljubav nešto što se daruje. To je, već u samom naslovu je ta jedna začkoljica. Na osnovu vašeg rada sa ljudima koji žele da nauče da vole, žele da poprave svoj život, žele da, ono kako smo rekli u najavi, gledaju život iz nekog drugačijeg ugla, umeju li ljudi da se vole ovde oko nas? Dakle, koliko se vole? Smeju li da vole? Sve je to onako individualno, naravno, ali dosta je prepreka kod priličnog broja ljudi, što nije nikakva statistika i nije generalizacija, nego to pokazuje taj upravo razgovor. I ne morate mnogo ni razgovarati, vi vidite ljude oko sebe. I da su ljudi zadovoljni ovime o čemu govorimo, sve bi bilo drugačije. Od pogleda na maglu do naše
cele zemlje i svega ostalog, do odnosa prema poslu, do agresije na ulicama i sve ostalo. Znači da to pomanjkanje ljubavi i uopšte svesti o tome šta tu treba da se događa, kakvi su to odnosi, o čemu se tu zapravo radi, zvuči možda suvoparno kad kažemo ljubav se uči, ali ljubav nije jednako odnos. Znamo već i puno puta rečeno, ljubav nije nešto što se dešava tako što se prepoznaju dvoje, znamo već da su to zaljubljenosti, da ne, te su već sad priče malo previše ispričane, dobro, da. Nikad nije na odmet, ali postoji mnogo, mnogo, mnogo stvari koje su vezane za pojedinca na kojima, ka kojima mora da se okrene, i to zaista mora, ne ono trebalo bi, nego mora da se okrene, ako hoće drugačije rezultate od onih koje ima. Kao na primjer? Kao na primjer jedna potpuna iskrenost prema svojim potrebama. Znači, nema patvorenosti, nema kalkulacija. Možda ćemo biti zajedno, možda nećemo biti zajedno, ali ja moram da ti kažem što ja zapravo želim. I ja sam to što sam. I ja sam to što sam, što stalno otkrivam, jer mi ne znamo to šta smo i ko smo. Ali što više dopuštamo, znači, to nisu nikakvi pozivi na bahata ponašanja. Zašto da pretpostavimo da smo mi u biti bahati? Nismo možda, u biti smo možda vrlo krotki, a ponašamo se bahato jer trpimo, ne kažemo kako stvari stoje i onda budemo bahati. Druga stvar koja je mnogo važna jeste odgovornost. A odgovornost je velika reč. Odgovornost je ne samo da ja sam odgovorna za svoj život, nego je vezana za ta očekivanja, vezana za projekcije, vezana za ljutnju koju osjećamo kad ne dobijemo, vezana za, izgubimo se u svojim potrebama, pre svega nezadovoljenim, da potpuno previdimo, recimo u partnerskim odnosima, vrlo često pitam klijenta, a šta tvoj partner želi? Vrlo često se taj neko nađe zbunjen, jukao, kako to da se nisam setila da to pitanje uopšte postavim, jer se zaista nije niko tu kriv, nema tu krivice. Tu ima jedne zbrke unutrašnjih nagomilanih nezadovoljstava koja imaju kod nas malo dublje razloge i korenje se malo uhvatilo. Tako da prva preporuka je početi s kopanjem, početi malo sa okopavanjem tog korova. E sada, kada se ljudi upute na ovakav rad na svom srcu, kažete da su već spremni kada dođu, jer znaju o čemu se otprilike radi, da budu iskreni. A može li čovjek koji je zapravo pod svim tim stegama da nauči da bude iskren nekako, dakle da vremenom promeni svoju bit, ili su ljudi prema vašem iskustvu do sada, dakle, ili iskreni po vokaciji, takva im je priroda, ili su prosto drugačiji? Ima i jednog i drugog svakako. Ja, recimo, mogu da se trudim da budem neiskrena i možda bi mi nekad to bilo od koriste, ali ja ne mogu jer je to deo zaista prirode. I to nije kvalitet. Ne postoji ništa što je samo kvalitet samo po sebi. To je tako, prosto to je moja priroda. Ali, za onu vrstu iskrenosti koja je uslov odnosu, uslov ljubavi prema sebi i tako dalje, da na tim radionicama, susretima, ono što se događa i što je dobro jeste kada vidite da je jedan uradio nešto sa tim otvaranjem, pa zavibrirao tu iskrenost. Ne moraju to da budu nikakve eksplicitne intime. To oseti se šta čovek poručuje, koju emociju daje. Dovoljno je da kaže, znate, ja se mnogo plašim te ljubavi. Nek samo to kaže, nek bude to nešto vrlo obično. Ovaj drugi oseti potrebu da kaže, Plašim se i ja. I kad vi imate na meni jednom mjestu nekoliko ljudi koji kaže stvarno i osjeti da to stvarno nije slatka moja, znaš kako je život težak, nego je nešto što osjećate i kad ga izgovorite kao da ste ga zbacili, tog trenutka se momentalno izdiže jedan novi kvalitet za rad s tim nečim. Tad više to nije vaša nemoć, strah, nego vaš uvid u strah s kojim možete nešto da radite. I naravno, na svakom primjeru, ne samo na strahu, nego pogledali mnogo ste se je takvih pojmova, jeste, kada sve to dobije jedan, ono što ste rekli, ugao gledanja. A stvarno je sve ugao gledanja. Frapantno je koliko je sve ugao gledanja. I što je dobra vest, može se naučiti. I što je dobra vest, možemo da se pomeramo. Može se istrenirati, da, drvo kako možda da kažem. Ne može, ali mi možemo da se pomeramo. I to je poziv. I nekako smo odgovorni da se pomeramo kad već možemo. Yes, nije nam data mogućnost da se menjamo, da bi stalno bili isti, hvalili se time, da ali ovo su moji principi, ja to radim tako, ja tako mislim i tako je moja mama i tako je i njena mama i to da, nema. Da. Poente, znate, poente su rezultati.
Tako je, realnost. Zadovoljstvo, ne sreća u nekom smislu zemlje Dembelije, nego taj osjećaj dobro je, okej je, i kad nije dobro, nekako je dobro. Da, ili će biti sutra dobro. To, na tome mislim, da. Lemurova ljubav je vaša knjiga, prva knjiga koju ste napisali i tada ste se zaintrigirali za pisanje o ljubavi. Mnogi kažu na vrlo interesantan, drugačiji i neobično iskren način opisali neke vrste ljubavi. Šta vi kažete? Danas o ljubavi i tada o ljubavi. Da, eto, kao što rekoh, iskrenost nije bila, pitaju me kako si bila hrabra. Ja nikad to ne mogu da prihvatim kao kompliment, čak ni da shvatim pitanje, jer ja to nisam izabrala. To je tako, to je, nekom se to možda i ne dopadne, možda je to previše iskreno. Znate, iskrenost, kažem, nije vrlina. Nekada nekome vaša iskrenost može da ne prija. Tako je. Šta ti meni sad daješ ceo tvoj život, a mene on ne zanima, ne želim da zna. Ili šta me pitaš nešto iskreno ili zašto mi kažeš svoje mišljenje. Jeste. Međutim, ja sam Lemura pisala da bih nekako kad napišem i pročitam videla šta se to meni u stvari dogodilo. Da bih ja nekako imala uvid. Taj treći, taj otklon, taj uvid i sticajem okolnosti i slučajnih neslučajnosti, ta knjiga je postala hit i navela me da, prvo moja borba sa patnjom koja je opisana u Lemurovoj ljubavi me navela da konačno ne pomeram te svoje uglove ovako, malo, znate, nameškoljim se na jednu, nameškoljim se na drugu stranu i vodim računa da mi je sve udobno, nego sam posle patnje opisane u Lemurovoj ljubavi se zavrtela, pala tamo negde i trebalo je videti kako ću sada da se podignem, a da ne sednem više na tu istu stolicu koju će me ponovo nekako katapultirati. I tada je započeo ceo taj proces promjena, te sam ja tada shvatila da se ljubav i sve ostalo uči i menja. I u tom smislu to je jedna najvažnija knjiga, jer ona je, u njoj je opisan ceo taj početak i kako danas gledam, nije se, ovo su sad samo bile nadogradnje, već je u Lemuru postojao ovaj taj deo koji je prikazao taj suštinski iskren pristup, drugačiji. Ja sam stalno radila na sebi, jer stalno sam se suočavala ja sa nefunkcionalnostima u svom životu i u partnerskim vezama, ali nekako to bio uvek sličan način. To vam je kao kad promenite boju kose. Ako radite stvari na isti način, očekujete iste rezultate. Mi promenimo način. Da. I čak uverimo sebe da je nešto sad, ali ne, dubinski nisam uradio, odnosno sad divna jedna žena Lidija Marković, kod koje sam na edukaciji iz NLP-a, ona kaže jednu sjajnu reč, uvek ponavlja, kaže promjena je dosadna, možemo često da menjamo, ono što nam treba je transformacija. I tačno, to je jedna reč koja je mnogo važnija za stvari koje nam predstavljaju problem, njih dosta više sa malim promenama, hajde da to stvarno transformišemo tako da dobijemo drugačiji rezultat. Da. Više željen. Jednom za svakda da naučimo. Ne može za svakda. Ne vredi, neće da lažemo, ali da posle to dograđujemo dalje i dalje. Da, to je tako. Možda je lakše ugao gledanja taj kad smo već kod uglova to, dakle da nikad ne može za svakda i da nikad nije savršen i da nikad nije sve zemlja Dembelija, jel? Kada postane previše konforno, kada se osetite ušuškano i kada osetite ono kao što mi je ovde super, kaže menjaj nešto jer će ti život poslati nešto zbog čega ćeš sve jedno morati. Znači, duša ima potrebu da se razvija i da raste. Čovjek ima potrebu na nesvesnom nivou, mi možda to ne znamo i kažemo ovo samo kad bi ovo potrebalo. Pa da, prosto je kontradiktorno. Duša ima potrebu da se razvija i da raste, a zadovoljstvo je ono gde vidimo, okej, imalo je smisla to. To daje smisao. Znači, postignuće nam daju smisao, a ono što nas žulja, ono što su izvori neprijatnosti, patnje ili čega god, nelagode, nezadovoljstva, pa i ozbiljnijih stvari, to su pokretači za razvoj, za rast. I zaista, koliko god nam se nekad učinilo, pošto su uglavnom naši sadržaj isti, da se to zapravo isti mulj pomalja, bude to isti sadržaj, ali nikad na isto mesto, mi nikad više ne idemo u istu tačku, mi idemo zaista stvarno tom nekom spiralom. Ka višim i ka boljim momentima. I više ka sebi, više ka istini, više ka nečemu što je celovitije i osjećamo se u sebi bolje. Neće se možda uvek naš uspeh meriti spoljnim postignućima. Verujte mi, to volim da kažem klijentima, moj najpuniji period, najispunjeniji, ja sam vrcala od sreće, radosti, uzbuđenja životom,
je kada se ništa spolja nije dešavalo. Nisam imala posao, nisam imala nikakvu samorealizaciju, nisam imala ostvarenje, nisam imala partnera, nisam imala ništa, nisam imala novca, nije me niko ni primećivao čak, ni na ulici, ni van nje. A ja sam se osjećala u sebi najbolje. I kad god pričam o tom periodu, ja se ne smijem, jer to je period kad sam svedočila 2 godine kontinuirano toj transformaciji. Posle opet malo išlo. Da, gore dole. Ali taj period, ništa spolja, a unutra sve. Da. Možda nije loš zaključak da kažemo da kada su problemi u pitanju i kada su te nedoumice i teškoće da kažemo pa dobro, ovo sad napredujem. Pa jeste tako. Ovo sad teško napredujem, je to, bit će da. Dobro. Da. Teško je to kad ste obuzeti. Teško je i ne treba po mom mišljenju negirati to da ti je teško, da te boli, da si tog trenutka tužan ili šta god. Ali stvarno imati tog posmatrača koji kaže tako je, i znam da je to samo nešto što me vodi ka novom uvidu i ka nekoj drugačijoj meni. Stvarno je next level, stvarno se iz toga izađe drugačiji. I jeste rečenica, i jeste izgovorena 1000 puta što me ne ubio jače me. Da. Ali stvarno obratimo pažnju na njenu suštinu, na njen dublji smisao. Stvarno me ojača i volim također da kažem kad neko odlazi sa ovog sveta, mi kažemo za one ljude koji su se sa mnogo stvari izborili, kažemo jo, kako je on imao ispunjen život, kako je svašta kušao, sa svim i svačim se hvatao u koštac, izneo, ovde padao, ovde uspinjao, a za one koji su prošli ovako kroz život, ne kažemo blago njima. Mi ne kažemo blago njima, voleo bih i ja tako. Tako da, stvarno hvala izazovima i iskušenjima i hvala našoj unutrašnjoj snazi da se s tim nosimo. Da. To je ono što nam treba. Treba nam snaga da se s tim nosimo, a ne da nam se to ne dešava. Da. I hvala vama, Ivana, na susretima po meri srca. I dakle, pozivamo Beograđane sutra Cafe Delphi, je li tako? Cafe Delphi u 19 časova, to će trajati 2-2,5 sata. Znači, ulaz je slobodan, svi su dobrodošli. Niko ne mora ništa da priča, učestvujemo i kad smo samo prisutni. Biće muzičkog dela programa. I sigurno ćete izaći bar malo drugačiji. Sigurno ćete izaći ispunjeni da se nešto dobro događalo. Ko će kako i šta integrisati potpuno je individualno i nije za analiziranje, nebitno je. Tako je. Hvala puno i puno sreće u daljem radu. Hvala najljepše.